Dobrodošli na Iron Fitness YouTube kanal. Uveliko je došlo proleće, ima više sunca, toplije je, priroda buja, sve oživelo, pa tako i naša želja da počnemo da treniramo u obližnjem parku ili šumi. Iskreno, nema boljeg mesta za vežbanje od prirode. Ipak, da bi nam u prirodi bilo što ugodnije, moramo preduzeti par veoma jednostavnih koraka kako bi se odbranili od svih letećih i gmižućih insekata. Dakle, raznih muva, komaraca, paukova, krpelja i tako dalje, koji mogu izuzetno da nam pokvare boravak u prirodi. Evo na šta bi trebali da obratite pažnju. Odeća pre svega treba da je propisne veličine, ne previše široka da bi vam landarala oko tela i omogućila po kojem insektu da se zavuče ispod te široke odeće. Takođe, obratite pažnju da nosite majice koje dobro apsorbuju vaš znoj, dakle dry fit ili obične pamučne majice. Sa odećom koja dobro upija vaš znoj nećete toliko privlačiti pažnju insektima, jer ne zaboravite da insekti obožavaju vaš miris znoja. Nikako pre odlaska u šumu na trčanje ne stavljati parfeme i razne losione na kožu. Osim ako ne primenjujete sprejeve koje odbijaju insekte, sve što ima cvetni ili voćni miris za insekte je alarm da se okome na vas. Što se tiče prirodnih sredstava protiv insekata, tu su razna eterična ulja na bazi lavande, bosiljka, ruzmarina itd. Mnogi stavljaju ulje od peperminta na vrat, zglobove i na kukove pre nego što krenu u šumu na vežbanje. Od hemijskih sprejeva može pomoći autan koji bi trebalo da štiti od napada krpelja i komaraca. Na proleće pokušajte da ustajete što ranije, dakle i pravac na trčanje u šumu. Zašto baš ujutru treba da vežbate u prirodi? Pa jer su ujutru insekti mnogo manje aktivni nego u drugim delovima dana. Postoji puno razloga da se držite šumskih staza za trčanje. Ako odete u gustiš gde je netaknuta bujna priroda, insekti će se veoma obradovati vašem dolasku, pogotovo krpelji. A šta bi trebali da preduzmete u toku trčanja ukoliko progutate nekog letećeg insekta? Pa da se to ne bi desilo, izvežbajte da dišete u toku trčanja kroz stisnute zube. Jer ako i neki insekat pokuša da uđe u vaša usta, naleteće na neprobojnu barijeru od vaših zuba. Dakle, izvežbajte da dišete kroz ove šupljine između zuba. Ako pak, kojim slučajem, neki insekat i uleti u vaša usta, nema nikakvo zlo, samo brzo ispljunite to što ste progutali i dobro operite usta vodom. Na kraju, pre nego što odlučite da krenete sa vežbanjem u prirodi, saznajte da li ste slučajno alergični na ubod pčele ili nekog drugog insekta. Otiđite kod vašeg lekara, posavetujte se sa njim i primenite njegove savete. Ukoliko ste alergični na ubod, obavezno sa sobom na vežbanje u šumi ponesite mini opremu za prvu pomoć. To bi bilo sve u vezi ove teme. Dakle, primenite ove veoma jednostavne korake da bi vam uživanje u prirodi bilo potpuno. A sad, za sve one koji bi želeli da vežbaju sa mnom, a možda ne znaju kako, ja ću vam reći, dakle, veoma je jednostavno, bilo koji da vam je trenažni cilj, poboljšanje atletskih performansi ili nabacivanje mišićne mase, skidanje telesnih masti, tonizacija tela, nema veze, dakle, koji god da vam je trenažni cilj, trebate samo da me pozovete, informišite se kako radim treninge, gde ih izvodim, koja je cena treninga i što se mene tiče, veoma brzo ćemo se dogovoriti o našim zajedničkim terminima vežbanja. Takođe imate mogućnost da naručite i kompletne, da vam izradim kompletne mesečne planove treninga i ishrane, dakle sve ove planove izrađujem na individualnom nivou, prema vašim ciljevima i potrebama. A takođe, za sve one koji žele dodatno da ojačaju svoje jezgro, na raspolaganju im je ovaj vrhunski DVD pod nazivom Iron Core. Sve informacije o mojim uslugama
nalaze se ispod videoklipa, tu se nalazi i moj kontakt. Vidimo se!